Oštro, danas se odigrao sudbonosni ručak na Rajskom ostrovu koji su pripremili reality učesnici i emotivni partneri Miljana Kulić i Lazar Čolić-Zola. Oni su na ručak pozvali Miljaninu majku Mariju Kulić gde su imali veoma prijatan porodičan razgovor koji je protekao u mirnom tonu. Svi se pitaju da li je Marija sada prihvatila Zolu za zeta, domaći portal i stupio u kontakt sa Čolićevim drugom Ivicom koji je iznenadio komentarima. Ivic je istakao da podržava Mariju koja nije za Zolinu i Miljaninu vezu te da su njih dvoje kao par pogubni jedno za drugo. Danas data podrška Marije Kulić Zoli Miljani i neiskrena. Jasno je svima kao dan da podršku ima samo bebica. Čak Ivan Marinković misli da je ova podrška čista formalnost. Moje mišljenje je čak da Marija Kulić sa nekim poželjnim zetom želi obezbediti malom Željku bolju budućnost, a misli da u Zolu to neće biti tako i ja ću tu Mariju podržati. Zola i Miljana imaju poruke, tu nema oko koga da povuče za ruku, da ne idu u ponor, poznavajući Zolu i Miljanu. Oni se uzmu ruku pod ruku i oboje odoše prema porocima kojih mnogo koštaju, istakao je on.